Mi smo imali u proteklom periodu u Šidu jedan kamp za devojke, to su juniorke, naše četiri najbolje juniorke koje odlaze na evropsko prvenstvo u Portugal. One su bile negde oko desetak dana ovde u Šidu, možemo reći neki vid karantina, i slali smo ih pre toga na jedno takmičenje u Bugarsku, u Plovdiv, da kao generalnu probu za pistu. Danas upravo one startuje u Portugalu na toj pisti, startovaće u nekoliko disciplina. Sastav naše reprezentacije Srbije je sastavljen od devojaka koje su nama ovde poznate i u Šidu i u Srbiji. Prva je Marija Pavlović, ona je devojka iz Beograda, zatim Lana Todorović, naša Šiđanka iz Šida, zatim Dunja Čobanović, takođe iz Šida, koja vozi za slovenačku ekipu, i Iva Škrbić je devojka iz Sremske Mitrovice, odnosno iz Jednote, koja vozi. To su četiri najbolje naše juniorke koje su otišle da se bore za najviša odličija u Evropi. Mi se nadamo da će one ostvariti jako dobar rezultat. Atmosfera u timu je pozitivna, devojke se odlično slažu, radili smo taktičke, tehničke i kondicione pripreme sa njima, sve to prošlo u najboljem redu. Njihov selektor Slobodan Radovanović je sa njima, imamo naš tim koji je tamo na pisti, probavaju, treniraju i javljaju nam se svakog časa. Danas očekujemo da vidimo naše rezultate, voze ekipni hronometar, voze pojedinačno, voze team sprint, tako da nekoliko disciplina će naše devojke da voze i nadamo se najboljem što može u Evropi.